Miki Bečlija i njegove žene. Samo 36 godina života i 32 žene. Miki Bečlija odlučuje da četvrta bude iz grada. Obavezno. Četvrta je bila leskovčanka, doktorka, koja nije imala posao, pa bila se kao pevaljka. Bila je pevačica na ulazu u Vlastince. Tu od Stajkovce na tamo do Vlastotince, kude je Batađoša i Špic. Nesam mi Maja pare da pođem malo se Majem, reši se da se ženim, pođu. Prodalo traktor dom, ima jedno traktorče farbu sonče, 539. Reši da ga prodajem, kabinu ima, kompresor, žal me za njega i plugovi. Ču ga prodavam, da idem da se ženim, ne mogu bez ženu. Prodavao ja onaj traktor za 8.000 marke, turio 8.000 marke u čep. I pođo da se majem sa zdugari. Mikija i njegovo društvo put vodi u jednu vlasotinačku kafanu, naravno sa živom muzikom. Počnemo da pijemo, pijenje tamo, vamo, jedno piće, drugo, trećo. Pevaljku, gledam na pevaljku, pevaljka tamo na binu peva. Zovnem ga ja da peva, dođe pevaljka. Kaže momak šta da ti peva. Ave, rekao, hajde, sve po nešto pa će da vidimo. Poče pevaljka da peva, mnogo ubova, nije za pevaljku. Rekao, dobro, hajde, pevaj. Počevo ja da vam pare, aj 200 marke, aj 300, aj 500, ajde 1000. Još to voli. Kako molim mu harmonikaš da sviri, samo vika predjan trap, zadjan trap, kompresor, kabina, plugovi, crven traktor, za crveni nokti sve otide. Ona jezde ima crveni nokti, ali za njom će stine traktor, farbusom, skvoće oremo, sa skravenit ćemo, s konjiće vidimo. Kaže, dobro, da se upoznamo odakle ste vi. Rekao, ja sam Miki Bečlija, poznata ličnost. Pa kaže, Miki, gde radite? Rekao, ja... Tatko mi je u Beču, pa sam Bečlija, mnogo pare imam. A gde izilazite? Rekao, ja u Leskovcu, ovo je selski grad, ja si u Niš izilazim, u hotel Ambasador. Pa mogu li ja da izađem večera sa vama, ako vam odgovara legenda? Kaže, može, nema problema. Međutim, pre nego što je Miki Bečlija poveo svoju novu izabranicu u grad, tačnije u hotel Ambasador u centru Niša, iskoristio je priliku da je zaprosi. A vreću su dam za Bečliju, ti si iz Beč, reko iz Beč, iz 23. bicir preko Dunav. Tamo mi radi tatko, mnogo parki imamo. Pa kaže da idemo za Niš. Zovem ja taksi, žuti taksi iz Leskovac. Dođe Robis Mercedesa. Nov Mercedes, ona se preturi. U noj vreme, u noj inflaciju, svi se vozi u jaka kola. U Fiće, u Jugo. Ja u Mercedesa. Sedem se u Mercedesa, oti doma u Niš. Kad si nomo ispred Ambasador, ona se pretvori mnogo golem hotel. Jer avantura, jer avantura. Kaže, ti na visokoj noži živiš, kako da ne bre. Ja rekao, pari imam ko seljaci doma slamu što imam i krave, tako ja imam pari. Ave, kaže, udala sam se za pravog čoveka. Ave, dobro. Rekao, sad će da budemo ovdeka na prašno putovanje, 7-8 dana, pa ću se te vodim doma. Ne, ja ma na dedu javljam, dedo, sad sam uzeo doktor, kuda te leči, ti si star. S belom antilče će dođe doktorka. Ako, sinko, nek je živa i zdrava, ne li je malecka ko onoj što beše druga? Ne, dedo, ovaj golema mnogo zgodna. Ovaj golema ko stok seno u njivu. Lele, deda trlja šake preko telefon, mnogo šušti, ja dovodi gu, sinko. Eko, dobro, dedo, da posjedimo malo na brašno putovanje da se... Da se provedemo ovdje u Ambasadoru Niš. Provodimo se dan, dva, tri, četiri, pet. Rekao, dobro, doktorke, pošto si pevaljka i doktorka, da te vodim u Kalšu. Kad je doma u Kalšu, ona se pretvori, ja ga počne vodim po butici da bira garderobu. Niš mnogo volem. Leskovčani nisu noću ni čuli za ono vreme, za ono originalos.
mnogo skupo, ja plaćam mnogo pare imam. Ali kako plaćam tako i gume od traktora, idem u žmigavci, ona ne zna, ja sam traktor prodavao, nego izvedem dobro da bude. Medeni mesec u hotelu Ambasador u centru Niša trajao je 8 dana. Dođe vreme da se mlada vodi kući. Dovedo ga doma. O, sinko, doktor ga jes, ali mnogo golemi nokti, neće kopa u njivu. Mnogo i manje imamo, neće krava im uzeti i za siski uštipe, krava neće mnogo mleko da dade, a vrede doće da de, on da će gu nešto po siski miluje i krava ima pa ima pa 20 kila mleko. Naravno, devojka iz grada nije mogla da se navikne na seoski život. Posle par dana provedenih u seoskoj idili, Miki i njegova izabranica odlučuju da život nastave u gradu, u njenom stanu. U stan si lep život. Mnogo si lepo živimo, meso si krkamo, mnogo se volimo, ja si spijem dokle hoću, uživam si. Sve lepo beš, prođe mesec dana dva, a ja ono koji mućan, pare više poče da nemam, oti do dom. Traktor sam prodaja za njum i plugovi, pa reko sak tvoje na red, pa prodaje mi video u noj vreme i televizor u selo, ga niko ne ima, ekran je 85 joko, prvi sam ga kupio u selo. Posede mesec, dana dva, tri, ne ide. Doktorka mnogo peva, u kvoli peva ne znam, mnogo pare donosi. Kad pare donese, lepo se sprovede i ona i ja, ali ne mogu mnogo mile mačke persijske doseđu u kolesice. Ja sednem da jedem, one mi nastal ripa. Ja umeđu vremenu ne mački gi priberem. Kad počeše maučev, po sobu da vrždiv, na zavesu ga čiše, kada su kod gdje kuće pribralo, najde domaćica, doktorka, bevaljka. Mački gi nema, mac, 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 mačke na zavese, mislim, neće se skinem. Reče šta si mi urode obično, a bre ne znam, doktorki nešto se potikale, na zavesu ga čile. Ja gi po te pada ne znaje. Voćim, voćim ju nete tu i vrždi u postovu, će mi ripam na stav, mačka će mi u tanjiri da je barbar s mene. Sve na zdave se visim. Jebem ti mačke, ja noći neću sinem dom, ja ću mačke čuvam, ja dome sam čuvaja stoku, sinem dom. Pospadjam se zbog mačke, reče ti si gite pa ja sve se umočaše mačke u kuću. Sabra si pa škulče, a ono i gardrobu sam si odne, nego ni uzima. Sabra si kesu i ajde doma. Gazda, gazda dušo, bio sam i ostaću. Misliš da za tobom suzu jednu pustiću. Gazda, gazda, gazda dušo, bio sam i ostaću. Kada odeš od mene, četiri žene ljubav.